Joj, kako lijepo jutro u ovom snježnom selu, moje buraz. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli. Dobrodošli, braćo moja, u drugu epizodu ovog brutalnog preživljavanja. Sa nama je niko drugi nego Impe, brat. Obavezno pogledajte tako prvu je. Epizodu, znači imate link dolje u deskripciji, tako da, braćo moja, halo, halo, sad i odmah. Ali, naravno, lajkujte ovaj video. Impe, koliko ćemo lajkova na ovom videu? Možda jedno 15.000, a? Šta ti misliš? 15.000, ako ljudi žele nastavak, naravno. I obavezno lupite taj subscribe zato što Sone, brat, još malo hita, 300.000 subscribera, ej, alo, sve bliži i bliži smo, tako, ej, tako da ono, tako onda je, idim, da, onda idimo 400.000 pa pola miliona lagano, a Impe, buraz moj, šta ćemo mi danas da radimo, ajde ti reci ljudima. Danas, ajde, pa, ej, slušaj, a? Ima da preživljavamo, pa tu smo da preživljavamo. Pa znam, buraz, znam, ali koji su nam planovi, razumiješ, za vidi, ovu epizodu? Vidi, prvi planovi iz prošle epizode su bili da razmnožimo krave. Dobro. A imamo sad, jel rodila? Nije, ej, jest, da, jesu, nije mislim ova. Da nije, mislim da nije. Nije, nije, a za ovu ne znam. Ova jest, ta jest, odlično, ali ova nije. Znači, sad čekaj, odmah Impe jednu, za sad, da... odmah za sad, ako si šta dobio, razumiješ? A ja, ti izdobio, odmah, ja nisam. Ova, još malo da, ova da rodi i znači to ćemo da ovaj, stavi, damo gdje kravama. Gdje ćemo da, da ostavimo ovaj crafting table, šta misliš, gdje nam je najpotrebniji? Ostavi ga, evo ovdje, evo ovdje ostavi. Ovdje ovako, to je to, može, to je to burazno. Hajde veš, hoćeš roditi. Ovo vidi medi, gdje si med, otkud ja ovdje, otkud ja ovdje, brate moj. Pa nisam ja bio, da ga udarimo, braćo moje. Mali, vidi Šone ovog. Gdje, Šone? Ko, koga? Vidi malca. O, vidi ga. Gdje si vidi ti mali malca. Jebo te otac? Pa kako se zoveš? Bući. Eto, pobiš odmah. E, prepade se. Pa bući, ja... bući, bući. Bući, bući. Ništa, bući. Ništa, ništa. Impe, medo, jebo te medo, kaj mi sad se nestade. Jesi ti istražio u ovdje kuću? Jesi li istražio ovdje? Ne znam, ja mislim da tu nisam. Jesi, jesi, buraz, nema ništa u čest. Želim nešto da probamo. Šta ćeš, šta imam sedlo, šta misliš da li možemo na medu staviti sedlo? Na medu sedlo, jesi ti normalno? Hajde probaj. Medu! Ne može na medu sedlo. Džeće, ba, džeće, moramo ga prvo nekako pri tom, buraz. Evo ga, seljak nešto radi. Aha, seljak, aha. Te ubrzaj ovo ovdje, ovaj Rocky, rast. De Rocky, je, šta bi? Imam ideju što je. Kako ideju im? Hajmo ovdje u pećinu. Dobro. I možda bude neki skeleton, pa da dobijemo burmiju. E, može, a, može, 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 a ja sam nam za... treba možda i neki stvari ja izpeći. Sam za, buraz moj, ali, pazi ovo, braćo moja, znači, pišite nam dole u komentarima da li se može medvjeda pripitomi, a šta misliš o tome, Impe? E, ne znam što ne jadu po ugalj, pošto mi treba pa i meni treba ugalj, e, Impe, o, evo ga, creeper, bilo... našao sam iron, Impe. Šut, jesam majkim, sam da ubijem creepera, nemoj puć, molim te, nemoj, e, ta što mi je braćo moja od onog videa, znači sa creeperima, više creepera preko glavi, ne, malo mu fali, to je to, to je to, prvi bravo, creeper je umro. Ima li možda tu uglja slučajno? Impe, ovdje ima svega, samo uglja ne vidim, buraz moj. To je dobro, neka ima još bolje, a vidi malo, bući, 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 joj, majmo, ne da bježi, bući, hoće me ubiti, dobar, bući. Dobar, šuti, odlični smo, a Impe. Udario sam te, rekao, ma, e, Impe, jesi smotan, pa majko, majmo ne jedan, pa što me, dolazi ovamo, požuri, požuri, budalo. E, sad je već lakši, sad je već lakši, međutim, Impe, slušaj, vidi. Treba nam još jedan crafting table, znači ovako, evo ovdje ćemo da ga postavimo. E, mislim da ja imam. Uzao sam ja drvo, ono, od tebe, mislim, kantaš, nemoj šta ljudi, Impe. Dva crafting table imamo. E, imaš, imaš, da me reci, da, imaš dva crafting table. Yeah. Pa ti izbudala, pa što mi nisi ranije rekao konju onaj, imaš li drveta išta im? Što me nisi pitao? Imaš li drveta išta, dem vam ako imaš. Imam ti evo ovo. E može, može, dobro ćem doći, taman mi jedan fali, ti ko da znaš buraz, ma nema svaka čast. Koj uga, ja se vraćam po na iron Impe, ja odo iron da uzmem. Jesi čuo? Ja sam uzeo nekoliko irona, ali ovdje ima uglja previše. Uzmi što više, znači što više, brat moj. Treba nam, braćo moja, razumiješ, irona da malo možemo sebi pojačati, razumiješ, odijelo, hladno je napolju, bolan Impe, trebamo se dobro obući, pa sjećaš ti šta se rekao, pa nemoj zezat, nemoj zezat, ti malo server laguje, ali bože moj, nadam se da ovo se više neće dešavati. Šta je tu, jeli? Impe, halo, halo. Šta je bilo? Aha, tu, imaš hrane, brate moj. Imaš ti hrane. Imam jedan hljeb. Jedan hljeb. Otkud ti jedan hljeb? Imam krompira. Daj mi krompira. A našao u čestu. Daj krompira, može. Vidi ovako, ja sam iskopao 28 uglja, brate moj. Dovoljno, dovoljno. Evo ti krompira, znači, eto ti pola. Koliko je, pa dobro je. A što nisi ovo ispekao? Pa što nisi ispekao, budalo? Pa nisam stigao. Pa što ovo radiš, buraz? Nemoj, molim te ovo rad, nemoj života. Kolika je pećina, Šone, ovo je odlično. Koja, aha, dobro, jest pobelka,
I možda im bi imaju dole negdje dijamante. Kad bismo bili toliki sretnici da nađemo dijamante odmah na početku, pa joj, pa skonce. Oj, to bi bilo odlično, a što misliš da pokušamo, a? Pa ne bilo loše, ali, ajde, hajde, prvo. Creeper, stane da ga ubijem. U stvari ne moram ga ubijem, može i puknuti. Dobro, lagano, dobro, jel puno skinu helta? Ima, daj, nije slušaj, napravi baklje. Tu, ima, napravio imaš. Napravio sam baklje. Odlično, odlično. Ovdje izgleda da nema ništa, ima malo irona, dobro, to će nam trebati. Nema, buraz, ali uzmaj iron, ja se vraćam nazad, vraćam moja, znači ovo je već kritično. Kritično je, jer ovdje, znači, ako nam naleti impe creeper, mi ne možemo pobjesti nigdje, brat moj. Vidi ovog, Šone! O, eto, gledam impe. Impe. Pa šta da radim s njim? Pa, nemamo mi napitka, trebamo ga ubiti. Ubij ga, ubij ga, buraz. Šta da se radi, ja bi ga izliječio, ali nemamo napitka. Ne vezi, jebi ga, za početak, razumiješ, imamo sreća, pa smo našli ono selo, gore ima dosta villagera. Yep. Hajde polako, šta je ovdje? Nešto sija, impe, da nije lava. A nije, pa ovo je ovdje smo bili, ovdje smo bili, evo da, još irona, buraz. Evo još irona. Koliko imaš irona ti kod sebe? Imam 15 komada. Imam ja, evo, 15, ja mislim da je tu odlično, ne? Ne pucaj. Ne pucaj. Impe, dođi vam. Šta je? Dođi vam, Impe, dođi vam, ne treba, ba, ne treba, ja sam uvijek bio specijalac kad su creeperi u pitanju. Ajmo, Impe, gore, ajmo, Impe, za slušaj. Specijalca to sigurno da jesi ma, bio, sad. Ma, dobro, ba, specijalac, slušaj, ajmo, gore, dosta smo bili u majnu, ajmo, fino, gore, da ispečemo ovo malo irona što imamo i da, buraz moj, napravimo dijela koliko toliko za početak. I da razmnožimo krave, ha? I, može, može. Evo ga, sazrilo je, Impe, sazrilo, buraz. E, nije to sazrelo, ovo je sad, jebi ga, šuti, jebaj ga, sad to tu, sadi, Impe, ajde da ih razmnožimo, ajde da ih razmnožimo. Dođamo na kravi, kravce, ajde, da bili vi malo jele, ha? Ajde, jedi. Evo tebi jedna, evo tebi jedna, op, i sad se vi tako lijepo razmnožite. Opa, ovo je. Mali, imam malca, joj, to. Če si mali, če si Rocky, pa kako si mi Rocky, pa šta ima Rocky? To je sad predobra stvar, e, znaš šta ćemo sad? A? Da ispečemo ovo, a što ti misliš? E, bravo, eto, brat moj, čekaj. Eto, to bude tvoja peć, a ovo nek bude moja. Eto, može, ga. Može, Impe, da sneći stopte ovaj led okolo, a? Eto, led, ovaj da se pa vatra konju. A ne, topi se ovaj led, majmune. A ja zaboravio, moj brat. A kako ću se istopit kad je napolju minus 28 stepeni, pa, majmune? Pa ima i tog, šuti, jebi ga, razumiješ, vidiš da sam pogriješio, šta da se radi, nemoj ti šta ljuti na mene, majmune, jedan šut. Neću, vidi, taman imam dva craftinga, stavim ovako, jel može? Majoj, ma svaka ti čast, ne, ovo je talent, i gledaj sad ovo, Impe, a? A? Šone, evo ti ovo. Šta je to? Pa što si meni dao to u konjinu? Ne treba meni to, buraz moj, ja sve pravim od irona. E, tu je to. Kravo, evo ti ovo, igra se. Šute, šuti, evo ga, Impe, prva kapica, nije, tvoja je bila prva. Bravo, Impe, dupu si moje, majmune jedan. A morao sam malo, znači, da se malo razumiješ, morao sam, braćo moja, da mu ukradem, jebi ga, šta je tu je. Idemo sad napraviti, znači, ovako u sebi, ma patofnice je Šone napravio, druže, nema dalje. Impe, valjaju li mi patofnice, a? Ha? Ma ružne su, ne valjaju nikako. A što su ružne, majmune jedan? Što su dobre su, šalim. O, Impe, kraj dana sad. Bilo dobro kad bi se ovo moglo obojiti. Čuješ ti mene? Vidj, stvarno noć. Moramo spavat. Ne veze, nije ni bitno. Čekaj, taman da se ovo ispeče. I dok napravimo sebe, onda leći da spavamo i onda nam niko ništa ne smije. Pa to je najbolje. Ma ja, buraz, može. Braćo moja, sav iron sam ispeku i napravio sam, znači, neke osnovne stvari. Mislim, falim još samo, razumiješ, chestplate, ali bože moj, Impe, mali. Halo, dokle si to došao? Evo, ja ću napraviti sebi još samo čizmice i to je to. Ajde, brat moj, može i tako i moramo let spavat, znači noć je već pala, halo, konju jedan. Pa spavati definitivno moramo. Ali zatvor prvo vrata i čekam samo evo da se ispeče ovaj još jedan iron. I to kad se ispečeš, one, pogledaj sad magiju. Ajde. Uzmemo ovakvu iron. Gledamo, braću, magiju, znači kod Impeta. Magije. Svaka čica. Čiznice nemam, ali nema veze, pa neka veze, dođi. Lako je čiznice nabrati. Halo, vidi konja već zaspu. Novo jutro je tu, da, i sad je vrijeme, Impe, znači slušaj, ja slušaj me ovako, naspavu sam se, ali novo jutro, novi avanturce, razumiješ, znači ovako, znaš šta sam sad odlučio da napravim, brat moj? Odlučio sam kuću da napravim, dobro sam je čuo, kuću? Znači, definitivno dobro. Kuća, brat moj, znači sa 16 zvjezdice, jesi li ti spreman? Znači, ne mogu više da se guramo ovdje, razumiješ, smetamo i villagerima, tako da to jednostavno ne želim. Ajde ovamo, brat moj, prva i osnovna stvar koja nam je potrebna jesu drva, razumiješ? Znači, što više... Hoćemo praviti od snijega? Pa, hoćemo i od snijega, treba nam i snijeg, buraz moj. Ajde, slušaj, ovdje ja po snijeg.
Daj mi tu lopatu. Ajde. Daj mi tu lopatu kamenu. Daj vam. Izvo. E, ode ja, brat moj, poslije ga ti uzmaj tu drvar, znači lagano, lagano burazeru. E, Impe, kad bi ti znao gdje se ja trenutno nalazim, moj buraz. Što? Moj buraz, pa znaš da smo bili ovdje, znači znaš gdje sam ja sad tačno. Evo da ti tas. Gdje smo spunovali onu dvojicu, razumiješ, ona dva konja. Inače, braćo, moja, pišite dole u komentarima. Ima ih tu su. Pišite dole u komentarima, znači imena pišite za ovu dvojicu, znači hoću da vidim 3000 komentara, a sad braćo moja, znači uzmam, pa treba mi čitav inventor jedan full, ovaj, što se tiče kućice, da bi mogli sve fino da napravimo, naravno. Vidjet ćete, imamo neke ideje, znači ima kućica da bude par excellence, što se kaže, i otkad tu rič nisam iskoristio, znači svaka vam čast, dobro sam sjetio, i da li mi je ovo dovoljno, ajde uzeti još malo, znači uzimamo još malo. Au, Impe, halo, šta je bilo? Pronašao sam još jednu onu kućicu, kako ti kažeš, ona igla, jel? Iglu sam pronašao. Au, ima li šta ovdje? Nema. Nema nikakvog česta, brat moj. Ima tepih, slušaj, ima tepih, ima krevet. Au, evo ga. Evo ga, Impe, evo života mi ima nešto ispod tepih. Laže, šta ima? Majke mili, evo vidim, dol da vidim. Au, buraz. Au, ajde ovamo. Ima neki, au, Impe. Dođ vam. Šta je? Dođ vam, au, eto mene, vraćam se po tebe. Znači, jesi nešto uzeo ili? Nisam ništa uzeo, bura, znači zarobljenike sam neki našao dole. Saš da vidiš. Ne seri. Majke mili. Ne seri. Ajde, tamo gdje su bili, gdje smo spunovali onu dvojicu. Aha, evo, ja pokušam, sam sad izgubio, braćo moje. Ajde, mada nis daleko. Sad čekaj. Alo! Evo me, brate. E, odvam, polako. Polako, majke mili, ja ovo nisam, braćo moje, očekivao, znači ni sekunde. A jel to na iglu? A? Pa ne, nije. Jel to na iglu? Pa valjda je to taj, jel to, jel, David? Pa ovo, evo što gledam, E, pa to je taj, nema ih više. Aha. Čekaj, aj polako. Joj. Znam da se inače nalazi dole, znači, ispod tepija, da ima nešto. Ja sam sam vidio i odmah se vratio, buras. Lažeš, majke. Vidi ovo. Ajoj, ima li neko da napada? Ne znam, ja mislim da nema. Znači vidio sam neki čest i neka dva zarobljenika. Čekaj. Golden apple, šone. Koji, jel ona enchant? Pšenice milion. A nije enchant. Vidi ovo, vidi šta. Šone. Ljudi moji, meni znam šta treba da uradimo, šta, šone. Bura, šta? Moramo da izliječimo zombija. Ma to, pa. To, pa, ima tu jabuka, halo, ima, pa, ovdje ovog ovdje. Dobit ćemo svog seljaka onda od... Bac pet! To je to, bac pet. To ovaj čekaj, jedan. evo ti grudbe. Slušaj me ovako, ali to ćemo ostaviti za sljedeću epizodu. Može, to da izliječimo seljaka. Tako je, braćo moja. Uglavnom, znači, to je to što se tiče ove epizode. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite taj subscribe. I ono, to je to, Impe. Znači, brat moj, sljedeća epizoda kod tebe, liječimo seljaka kojeg smo sad upravo pronašli. Bit će brutalno. Ooh.